se grejemo na drva. Razmišljamo, pošto je šporet prilično star, da vidimo da promenimo na pelet. Trošim negde oko 20 kubika najmanje godišnje. Prilično velika investicija. Ekološki bolje i manje obaveza. A ovde mora da se čisti, da se drva pripremaju za potpalu, da se unose, da pepeo da se iznosi i tako.